Aca me plaši nekim makazama, celu noć me maltretirao. Ma sine, on gleda sad te filmove strave i užasa. Sredi ovdje ti tata objasni. On, u stvari, se plaši svega i svačega. Ivice! Nemoj da plašiš sestru, razbit ću te! Ne, tate, lečimo straha, nećete Freddy Krueger ubiti makazama, dobro. Sine, idi do nas, dati neki sandvičić da se malo opustimo. Wake me up. Nemoj da pevaš tu seljačku pesmu, molim te. Ivice, ti si seljak. To zbog onog pevača na koga se ložiš, ono, ne? George Michael je pravi muškarac, ali ti to ne razumeš, zato što si još jako mali. Jao, ajde, molim, to nije tako ženskast nešto. Sad je Nemaš pojma. Wake me up Seka before I persa. go. Ivice! Ljubav! Ljubav! Šta je bilo? Ljubav! Pa šta je bilo? Jesi majku uplašio? Šta je bilo, Srećo? Umrla je. Ko je umro? Rada sa drugog sprata. Felon. Ejde, bre, ljubavi, pa nemoj, molim te. A bila je tako lepo našminkana, pa su joj stavili maskaru. Dobro, dobro. Ljubavi, ne brini se ti ništa, oživeći nju scenarista 100%. A i osnovat je Sam i Joe. Ja ne razgovaram sa Sam i Joe. Dobro, ajde, smiri se, duša. Evo, sad će tata da vam pusti jednu novu, dobru muziku. Peši si mi. Daj mi te makaze, od jutra ih tražim. Evo ga. Mangu. Jo, pa nemoj narodnjake, tata! Kakvi narodnjaci, sine, to je rock'n'roll. Pa idi u privatno svoje sobe pa ih tamo slušaj, a ne ovde. Ma nisu narodnjaci, sine, to čovjek samo uzima iz narodnog melosa i od raznih drugih kompozitora pomalo i pravi fenomenalan rock'n'roll. Jelo dugme, zapamti. Slušaj kako praši. Ivice, sram te bilo. Pa šta i ako su narodnjaci? Ljubavi, nisu narodnjaci. Koliko puta treba da kažeš, stvarno? Pa znam, ljubavi, ako jesu. Važno je da si ti zgodan, lep. Sad ćete da čujete šta je rock'n'roll. Stvarno tako misliš. Šta je ovo? Čekaj bre, ovo je čovjek snimio ploču i peva kroz nos, prehlađen. Kako to? Naša pesma. Ivice, gasi! Evo ga, Jugoslavija. Pa da, Eurovizija. Pa sine, moraš da navijaš za svoju zemlju, šta ti je? Evo ga, kreće. Naša pesma. Ne odiš. Smo sami? Jesmo. Da se bot... Kamere? A da.